Jamais sans moi, ça. Il y a des mecs qui écoutent. C'est pas ça, j'aime ça, ça. Da istaknem, videli ste i sami, nisam ja baš možda ni najtalentovaniji. Recimo sin, on ima višu školu od mene. Ima akademija, ima višu školu. Dobro ima. Unuk Ilija, on je dobio prvu nagradu u Srbiji, što ja nisam nikad neću dobiti. Unuk Nikola, on je osvojio teniske turnire, ja ne znam da igram tenis. Neću da osvojiti. Da vam predstavim i nove članove porodice Damjanović, prvenstveno malu damu, Danu, Dano, pojavi se, došla je sa svojom mamom pre godinu dana i postali su članovi iz dalekog Rostova na Donu i postali su članovi naše porodice. Dana je isto talentovana, Dana Kolesnikova, ima čuveno prezime na, možda i gene, čuvenog ruskog slika Kolesnikova. A još jedna dama čeka da ugleda svetlost dana i ovoga sveta. Možda će ona biti talentovanija od svih nas. Pa eto, ja sam o mojoj porodici to rekao, ali sam bio član, imao sam čast i zadovoljstvo i veliku sreću da sam bio član jedne velike porodice, a to je tim Plastika, gde sam bio sa ljudima od kojih sam mnogo naučio i sa kojima sam lepo sarađivao i to mi je ostalo u najlepšu uspomeni i tu bi morao baš tog čuvenog Bujina da pomenem, koji nije imao neke velike škole, ali od njega sam puno naučio, ne samo o dizajnu, on je prvi srpski dizajner bio, tako kažu, ali od njega se mogao naučiti i puno drugih stvari. Naravno, ispriča njegovim doživljajima šta je sve on doživio u životu. Pa eto, možda vam se ovo nešto ne čini nešto naročitim, jer ste te neke stvari videli što sam izložio ovde i u supermarketima, u novinama, na zidovima, ali to je ono što sam ja radio i uradio, a ovaj drugi likovni deo, to je manje poznat, to što Gačo reče, iz toga je proizišlo i morala da proiziđe samo iz toga neki dizajn, jer to je primenjena umetnost koja proizilazi iz likovne umetnosti. Sada se to nešto preskače, pa odjednom su svi umetnici i dizajneri. Nekad u SFRJ sam ja znao po imenice sve dizajnere. Sad ne znam u ovom gradu, pa čak i u moje ulici. Ne kažem da je to loše, ali tako je to, jednostavno toga je po tome je Milanovac poznat i mnogo je otišao u škole, da li je to ova generacija dizajnera koje sam ja pripadao. I onda smo govorili da je bilo najviše dizajnera u Jugoslaviji po glavi stanovnika upravo u Gornjem Milanovcu. Nadamo se da će svi moći da od toga i žive, jer ja sam čisto samo od toga živeo, ništa drugo nisam radio, nego samo to. I bio sam srećan što to radim. I mislim da ću još pokušati da ako god bude mogao da to radim. Eto, to je ovo za... Ovo mi je možda izložba, nije ispuna vaša neka očekivanja, ovo mi je prva izložba za 50 godina, možda će biti sledeća. Za sledeći možda će biti bolja. Hvala vam što ste došli. Da se zahvalimo Ili koji je na početku harmonikom uveo u otvaranje ove izložbe, a izložbu će otvoriti Anđela svojim izvođenjem na klaviru. Thank you.
Ja sam ja malo više kao grafika.